Vrhunska svetska umetnica, naša Aškenatinac je gošća u intervju. Najpre slušamo priču o njoj. Odrasla je u Pančevu, srednju baletsku školu završila je u Beogradu. Kao učenica dobila je prve solističke uloge u Narodnom pozorištu. 1991. godine postala je najmlađa prima balerina Nacionalnog teatra. Dve godine kasnije, zbog neslaganja sa tadašnjom upravom pozorišta, karijeru nastavlja na pozornici državne opere u Bavarskoj. Sa Beogradom ne gubi kontakt, ali krajem 90-ih ona je solistkinja državne opere u Berlinu. Bila je beli crni labud, igrala prve uloge u Žizeli, Uspavanoj lepotici, Samsonu i Dalili. Za ulogu Kitri u Don Kihotu dobila je oktobarsku nagradu grada Beograda. Modernom baletu okrenula se 2000. godine kada je prešla u italijanski Ater Baletto. Posle 6 godina ponovo je u Beogradu, a 2011. otvara svoju baletsku školu. 20 godina karijere obeležila je u pozorištu na Terazijama. Ašken, dobar dan. Hvala ti mnogo što si došla kod nas u Tako stoje stvari. Hvala i vama što ste me pozvali. Kod tebe pretpostavljam da je tako bilo od najranijih detinjstva. Prvo pažnju privuče tvoje i neobično ime i prezime. Koje je poreklo? Vjernanskog je porekla, zapravo moj pradeda je posle revolucije iz Jermenije bežeći od komunista došao u staru Jugoslaviju. Da. I ima li Ašher neko značenje? Ima, to znači ono prvo svetlo posle noći, praskozorje. Ako ima lepo značenje. A prezime, to sam skoro saznala, promenjeno. Zapravo mi smo Ataljan, ali moj deda iz političkih razloga dodao to C na kraju, pa smo tako prekršteni u Ataljanci. Da, inače, cela porodica vam dolazi ovako sa raznih strana. Ti deda polu Ukrajinac, polu Jermenin, tako. Baka polu Mađarica, polu Nemica. Majka Srpkinja, sve zna. Da, ozbiljno ste se izmešali, ali interesantno mi je da vidim da i tvoju želju da održiš negde to nasljeđe, ti si imena svoje dece dala takođe u duhu jermenske tradicije. Pa ja sam želela u dogovoru sa mojim suprugom da deci ima i moje prezime, tako da je bilo onako dosta teško oko izbora naći ime koje nije predugačko, pošto imaju dva prezimena, a da se slaže uz oba s obzirom da se on preziva Nađa, ja Taljanc, i onda smo se odlučili za Anino, a nije jermensko ime. To je nekad bila prestonica Jermenske carevine, sad se nalazi u Turskoj, a Noa je internacionalno biblijsko ime, lepo predivno. Staro ime. Koliko te je takvo jedno porodično nasljeđe odredilo i u smislu karaktera i u smislu duha? Mislim da nas ne samo nasleđe, nego i ime koje dobijamo i prezime koje nosimo određuje. Najviše u tom smislu što je taj zarobljen duh mojih predaka u meni, on mi ne daje mira i stalno me tera da se krećem, da menjam, da postavljam nove granice. I evo već sada 6. godina u Beogradu, mislim da je to najduže. Da sam najviše godina da sam provjela u jednoj zemlji i malo sam u problemu šta ću sad. Čačkali te nešto? Je li već počelo? Pa počelo je, mada je čerka krenula u prvi razred. Da, sa decom je to sada malo komplikovanije, ta sloboda je malo više ograničena. Da, dok sam bila sama, to je spakujem kofere, odem i promenim zemlju, sad je malo teže, pa se teže odlučiti na taj korak. Ali moguće da hoćemo. Da, hajde sad ovako da prođemo malo kroz tvoju karijeru. Ti si rekla da još od kad si bila devojčica da si znala da ćeš biti balerina. Jesam, mi smo živjeli u malom gradu u Sloveniji, tamo su radili moji roditelji, pričali su mi da sam vidjela balet na televiziji ili igru, više se ne sjećam, ja se ne sjećam toga. I tada sam rekla da bih žela da budem to ili astronaut, s obzirom da je bilo lakše postati baletski igrač nego astronaut. Čim smo došli u Beograd, započela sam svoje školovanje. I kako je to izgledalo na početku? Jesi li znala, jedno je želja devojčice koja gleda prelepi balet na televiziji, a drugo je život igrača? Ne, bilo je isto. Imala sam dilemu u pubertetu, ti to znaš kako je sa decom. Imala sam dilemu u pubertetu, ali to je trajalo 2 dana i nekako nisam imala uopšte dileme više po pitanju mog poziva. Da.
Međutim, pročitala sam jedan tvoj intervju u kome ti kažeš da je jedino tvoja baka kod koje si živjela znala šta je to sve teško u tvom pozivu, da je jedino ona znala šta znači kada moraš da ustaneš u 4 ujutru da bi radila domaće zadatke, da je ona jedina... Sve znaš. Gledala je sada onaj težak deo baleta koji mi ne vidimo, ne znamo za njega, kada ti otpadaju noge, nokti, kada su ti umorne noge. E sada, ono što mene zanima, kao devojka, mlada devojka, si prošla zaista jedan jako, jako težak period i ne samo ti, svako ko želi da bude vrhunski u tome. Bilo kom poslu, pogotovo u sportu. Ali dobro, u nekim poslovima ipak žrtvovanje i odricanje su mnogo veće. Naš posao je veoma težak zato što je to vrhunski sport, znači spartanska disciplina, svakodnevni treninzi, radno vreme jednog profesionalnog igrača je 8 sati dnevno, što znači da ti treniraš 8 sati dnevno, ja bih to nazvala baš tako treningom, plus predstave koje u kompanijama, zapadnoevropskim kompanijama kojima sam ja radila, mi smo stizali do nekad i preko 20 predstava mesečno, što znači nekada svaki dan, nekada par dana nemamo, pa nekad i dve dnevno, što je veoma naporno. Što se tiče tih nekih nuspojeva, otpadanja nokti, bolova u nogama, to je neophodno, mislim da violinisti imaju rane na vratu, da svaka sportska vrhunska aktivnost iziskuje takvu vrstu, neko bi to nazvao žrtvom, ja ne bih, zato što je naš posao koliko god bio težak, koliko god iziskivao kompletno davanje, nekako vam on podari mnogo više od toga. I dok ste u tome, dok sam putovala i budila se jedan dan u Kini za 5 dana na Novom Zelandu, a 3 dana posle toga u italijanskom selu, a nedelju dana kasnije u Španiji, bilo mi je jako teško. Kad je sve to prošlo, rekla sam, Bože, koliko je to bilo lepo i koliko me zapravo to obogatilo, učinilo osobom koje sam danas. Možda bi bila drugačija, možda bolja ili ne, to ne znam, ali ono što sam ja danas sigurno je uslovila ono što sam prošla kroz svoju karijeru, posao. Mislim, niko to ne može da razume ko nije bio na sceni. Univerzalni jezik igre, pokreta, mi smo igrali u water baletu predstave sa italijanskim nacionalnom muzikom iz Napolja, sa kojima smo zaista proputovali ceo svet od Južne Severne Amerike do Hong Konga, i reakcije publike su bile uvek iste. I to je ono što je lepo u našem poslu, što na taj način možemo da komuniciramo. Ajde da se samo zadržimo na tom univerzalnom jeziku igre koji ti pominješ i za koji si ti nekako uvek prepoznavala i uvek si ga osjećala, do te mere da si čak rekla da ti je lakše da se sporazumevaš tako i da bi uvek birala jezik igre nego jezik izgovorene reči. Kad si prvi put to osjetila? Ali mislim da je to tako. Ti kad vidiš nekoga koga nisi videla na ulici dugo, ti mu prvo potrčiš u zagrlje i zagrliš ga jako. Ne kažeš mu, baš mi je drago što te vidim, nego ga prvo zagrliš nekako. Čini mi se da je to... Za tebe je to prirodniji način iskazivanja. Za mene jeste, mislim da i za većinu ljudi. Kada nekog zaista želiš da pokažeš da ti je drago što ga vidiš i da ga voliš, možda ti je lakše da ga prvo zagrliš pa da mu onda kažeš. Mislim da je to nešto prvo što se desilo, pokret pa onda reč. Mislim da je to svima bliže. Svako se od nas, čak i oni koji se ne bavio, je posao zatvorio u svoju sobu i igrao u mraku i skakao po krevetu. Mislim da bi izrazio svoje osjećanje da ga niko ne vidi. Ti si sada pomenula Ater Baleto. Često si pominjala da su to najsrećnije godine u tvom profesionalnom životu i tvoje prisustvo u toj trupi koja je jedna od 5-6 najpoznatijih i najboljih i najpriznatijih na svetu, možda je to ovaj najprecizniji izraz. Međutim, voljela bih da mi kažeš, evo možda i bolje sa te tačke gledišta, kako gledaš svoju karijeru u klasičnom baletu? To je bio neophodan deo, ja vidim sad i moje đake i ove mlađe. Jer samo da kažem, opet, ti si tu bila fantastično uspešna u paru sa Konstantinom Kostiokovim, vi ste bili svetski prvaci, uvek si u pozorištima imala noseće glavne uloge, dakle, to je jedan jako važan i značajan deo tvoje karijere kada govorimo o uspesima. Kako nije, on je isto važan za moje odrastanje i kao čoveka i kao profesionalnog igrača, ali ja sam imala tu nesreću da sam iz jednog konzervativnog pozorišta i vrlo teške situacije u zemlji, kada sam otišla prvi put u Minhen, nakon toga u Berlinsku operu, došla još u jedno konzervativno pozorište.
što se tiče repertoara. Tako da, kada sam se približila svojoj 30. godini, postalo mi je sve to jako mučno i teško. Trebala mi je manja sredina, malo taj sistem fabrike, 60 igrača. Ima tu istine. Kako si se osjećala tada? Pa malo kao u fabrici. Svakog dana sam se osjećala kao na audiciji, svakog dana sam bila na nekoj proveri, svakog dana je neko čekao da se meni nešto loše desi da bi uskočio na moje mesto. To je onako dosta surov svet. Tako da kada sam prešla u trupu, a to sam žela, da pređem u jednu humaniju sredinu gde ću imati više predstava, gde ću više da putujem i gde ću kada dođem do svoje četvrte decenije reći bilo je divno, neću više, umjesto toga dešava se da igrači onako dođu do 45. pa bi još malo, pa nikako ne stanu. Jer je lepo. Pa lepo je, ali potrebno im je još. To je jedan od razloga zbog kojeg sam se odlučila da napravim taj izbor, kao što sam posle 6 godina jedna od najboljih kompanija na svetu dala otkaz, pa ni to niko nije mogao da razume, kao ni moju odluku da iz državne opere, kada sam napokon se dočepala svoje pozicije tamo kao soliste, da pređem u ater balet, ali mislim da je nekako najvažnije da čovek radi ono što voli, da bude srećan i nekako je to moj moto. Ljudi su skloni tome da se žale da im nije dobro, ali nikako ne menjaju svoj život. Kako komuniciraju u tom smislu klasičan balet i savremena igra? Pitam više u tvom osjećaju i reakciji koju doživljavaš sa publikom. Je li to ista publika? Da li ista publika gleda i jedne i druge predstave ili je to drugačije? Pa ja mislim da se negde meša publika, ali da ima i one publike koje vole samo taj klasični izraz i one koje to ne može da doživi. Mislim da je klasično obrazovanje neophodno. Ja sam jedan od onih koje smatraju da bez klasičnog obrazovanja ne možeš ništa. Mi smo i u savremenoj kompaniji imali klasične treninge sa tipo svaki dan, iako smo imali predstave svaki dan i point work, rad na špic patikama. Mislim da je to nešto bez čega se ne može i u water baletu od 20 probranih igrača iz cijelog sveta gde se između 1000 ili 1500 igrača biralo po troje četvoro da bi se uopšte ušlo u tih 20. Audicije su bile u nekoliko evropskih gradova svake godine. Nekad se dešavalo da dođe po nekoliko stotina ljudi i da direktor ne izabere nikoga jer mu se niko ne svidi. Mislim, prosto ima tu mogućnost. Mahom su 90% su bili solisti iz Monte Carla, iz Tuluza, iz Canadian Ballet, iz Japana. Dakle, ta klasična škola je ipak nezamenjiva. Jest, apsolutno. Malo čas si ti pomenula jedno teško vreme koje si preživala u Beogradu, a govorimo zaista o onom vremenu koga ne želimo da se sećamo, dakle, vreme sankcija, vreme najgore bede ovde, 90. Videla sam da su ti uslovi bili nemogući. Našla sam jedan deo gde ti pričaš o svojim patikama koje si imala. Dakle, praksa je, sad ja čitam tvoj intervju, ne znam, praksa je da svaki igrač na svetu ima svoje patike. Kakve si patike ti imala dok si bila u Narodnom pozorištu? Broj veći, broj manji, pa smo ih snalazili smo se. Da, ti si napravila poređenje da je to kao da teniser izađe da igra sa reketom na kome je rupa. Pa dobro, jeste, to je stvarno tako. Ja sam imala patike koje su pravljene za mene, ali to ima svaki ansambl igrač, nisam imala to. Ja pomeri, znači shoemaker iz kompanije dođe, premeri vam nogu, širinu, dužinu prstiju i onda vi za nekoliko godina nađete te idealne patike koje se po vašoj meri uzimate onoliko koliko vam je potrebno. Da li je to 15, 20, 30 pari mesečno, onoliko koliko vam treba i dobijete. To je nešto što je potrošni materijal. Ja sam ovde u Beogradu, kako smo se pomagali, tako neke knjižare su mi donirale novac da kupim patike iz Rusije koje su bile jako loše. Nekad nisam imala ni to. Sećam se da sam jednog dana došla na predstavu jako važnu i da to jutro nisam znala u čemu ću da igram uveče, a kada sam otišla iz Srbije imala sam po 3-4 para za svaki čin po jedan par patike. Kako ti je izgledalo to da dođeš negdje i onda dobiješ sve te uslove za koje možda nisi ni znala da postoji, da se podrazume?
pevaju u jednom profesionalnom ansamblu. Fantastično, kako ne, mislim, naravno to je uslov kvaliteta, vi ne možete, jednostavno ne može se uz loše uslove u ovom poslu postići maksimalni rezultati. Kao ni ulaganje u decu kada su mladi, znači ono što je, ja kažem, i najveći sportisti današnjice i vrhunski umetnici sada ne bi bili to što jesu, bili bi sigurno dobri u svom poslu, ali ne toliko dobri da se nije prepoznao talenat na vreme i da se u njih nije ulagalo vreme i novac na kraju krajeva, to je tako. Danas si ponovo ovde i drago mi je što si u Beogradu, mada ovo što sam čula na početku, ko zna, neće te sve tvoj život voditi, ali ovde si i ovde si došla da pružiš mogućnost mladima da uče iz tvog iskustva, iz svega onoga što si ti doživala. Evo, mi sada gledamo ovaj... To je jedan seminar, ja sam bila u drugom stanju, ovaj ispit drugog razreda osnovne baletske škole. Jesi li uvek znala da je škola igre nešto što želiš da napraviš u budućnosti, ili je ta želja možda došla u nekom trenutku ili je došla sa decom? Pa ja nisam ni znala da to mogu da radim dok sticam okolnosti. Nisam počela da se bavim time. Ja radim i sa profesionalnim igračima, odlazila sam i u profesionalne kompanije, bila sam u Velikom kanadskom baletu pre godinu dana. Sad je to teško odvajati se od dece na duže vreme, pa je to problem ostaviti ih na mesec ili dva dana. Probala sam, bilo meni jako teško i njima, verujem, ovde. Tako da kada mogu da sarađujem na nekoliko dana, kad me pozovu kao gosta, odlazim, ali sada radim sa đacima u školi, pripremam decu za audicije, za takmičenja koji nisu iz moje škole i radim sa đacima koji su sada četvrti razred osnovne baletske škole. Ovo su devojčice koje dobijaju svedočanstvo sa komisijom, ovo je ispit gimnastike, klasičnog baleta, to je sve ono što oni imaju u školi kao obavezne predmete. I šta bi ti rekla, kako ti je legao taj pedagoški rad? Fantastično, fantastično, ispunjavam isto kao igrača. Jednako? Jednako, jednako. Pa to je divno kada vi vidite da se vaše znanje nastavlja kroz jedno mlado biće koje prima, neko primi više, neko primi manje. Imamo zaista divne uslove za rad u Dečijem kulturnom centru Majdan sa salama koji izgledaju kao da nisu u Beogradu. Zaista smo zahvalni na tim uslovima. Sad je deca spremna za takmičenje, spremamo veliki godišnji koncert, spremamo se za republičko takmičenje u Srbiji, takmičenje u Atini, spremamo se za takmičenje sledeće godine u Berlinu, to je za godinu dana, ali već smo počeli da radimo na tome. Aškin, šta je potrebno da bude dato jednoj devojčici da bi ona mogla da postane vrhunska igračica? Sve. Šta? I znanje, inspiracija. Pre svega pročitala sam pre neki dan jednu misao koju pokušavam sada da prevedem sa engleskog, kako dobri učitelji govore, kako odlični učitelji objašnjavaju, kako superiorni učitelji demonstriraju svoje znanje, a kako fantastični učitelji inspirišu svoje đake. Mislim da je u tome tajna. Preneti im ne samo ono profesionalno iskustvo, nego i životno iskustvo. Zašto bi sad jedan mlad čovek počinjao uvek od početka? Lepo bilo da nastave tu gde sam ja stala i da me prevaziđu, da njihovi đaci prevaziđu njih same. To je ono što je to duhovno naslađe i profesionalno koje treba da prenosimo. Jesi li imala prilike da vidiš taj jedan biser, tu jednu devojčicu? Imam ja više bisera. Od kojih može da nastane jedna možda nova? Imam zaista sreće da imam nekoliko baš bisera vrednih vremena i pažnje u mojoj školi. E, pa to je lepo. Onda sve ima smisla. Aškin, najljepše hvala što si bila sa nama u Tako stoje stvari. Hvala mnogo. Aškin Ateljanc je bila naša gošća.